Ja sam došao i znate šta, nekad vas instinkt vodi u principu. Mene do sad jako dobro služi taj instinkt, koji je verovatno da li instinkt ili ovo iskustvo neko da nađem takve pacijente ili da se desim u blizini. Znajući da je on dobar, od vrata sam vidio da on pocrneo i tu faktički nije trebalo ništa raditi drugo nego spašavati čoveka. On je skinuo masku i jako, jako loše izgledao. Dobro, vi ste ušli. On je, kad ste vi došli, pre toga je bio dobar, saturacija mu bila dobra. Tako, on se pokvario neposredno pre toga. U stvari, šta se je dešavalo? Mašina je sa jako visokim protokom. Pazite, jako, kad kažem jako visok protok, ako vi i ja imamo negde oko 70 kg, mi povlačimo sa maksimalno naprezanjem u disanju za minut 7 litara, maksimalno, i to ne možemo da izdržimo duže od par minuta, jel? Normalno je da vučemo 5 litara u minuti, najviše. Ova mašina gura 60 litara u minuti. 60 litara u minuti čisto kiselnika. To što se palilo na mašini je u stvari bio pokazatelj da, mislim, pazite, sad smo mi svi pametni posle, da. Posle mesec dana, jer je analize šta se dešavalo, odnosno nije nam ni trebala mnogo analiza, ukapirali smo šta se desilo i nadam se da se to više nikad neće desiti, mada iskustvo nas uči uvek drugčije, mi smo imali problema i pre godinu dana sa tim sistemom. Sada dajte smo mi trenutak, ušli način. Ste u da, mašina je pištala i sve snage, ali isporučivala zadatu vrednost, 60 litri isporučivala, što meni nije bilo jasno šta se sad to dešava, normalno. Ali procenat zasićenja kiselnikom te smeše bio je 22%, što je prosto neverovatno. Vi sad treba da znate da mi dišemo atmosferski vazduh koji ima 21% kiselnika. Dakle, mi radimo na 21%. Mašina je bila nameštena da radi na 100% kiselnika. Ona isporučuje ukupni volumen od 60 litra, ali 22%. Što je praktično nemoguće. Znači, ne hvata atmosferu, uštekana je zid za centralni gaz, a isporučuje 22%. I normalno što prvo mislite da je pacijent skinuo masku, što se i dešava, da je ušao u hipoksiju, da je sada vrlo teško staviti znači masku. To? Da nema dovoljno kiselnika. Znači, da? Čim je pocrneo, pomodreo, vi imate i nesvrsishodne pokrete, znači sledeći put. Ja insistiram na tome, kad ste ušli, kako je on izgledao? Dajte mi odat. Čovek koji umire, mislim, vrlo ružno, svestan, živ, u panici, onda vam oči njegove govore sve. Tako da... A imao je masku? Ne, masku je skinuo jer se gušio, u principu. Njega je nešto duvalo, ali nije dobio ono što treba da dobije, tako da je skinuo masku. I normalno, moja prva reakcija je da mu vrati masku, što je on uporno odbio. Čak je u jednom trenutku skinuo i rekao, ja se gušim pod maskom. Što je opet nešto neverovatno i kažem u tom magnovanju, ja gledam njega, gledam monitor, gledam mašinu, ona ide 22 i nije mi logično da može 22, znači ili 21 ili će zadati vrednost od 100%. Međutim, šta se dešavalo? Mašina je prijavila u stvari slab pritisak kiselnika u sistemu i hvatala je nešto iz sistema, a ostatak je hvatala iz atmosfere. Pa kad vi skupite šta je iz sistema dobijala samo 1% umesto 100% i ovih 21% iz atmosfere koje je gurila, to je 22%. E onda sad sumnjate na mašinu, normalno. Prvo što, jeli, čovjek vam se kvari, ne bi trebalo da se kvari, bio je dobro do cele noći. Onda sumnjate na mašinu.